strašno i meni negde može da, može da mi ih bude na taj način i žao. Inače, da vam kažem nešto, nismo o Kosmetu. Teo sam ja ove podele vaše za kraj. Da. Što se tiče Kosmeta u ovoj situaciji, eto, mi smo sad opet u to, plana. Znate, naš, oslobodili ga, opet nam ga okupirali, oslobodili, okupirali i tako mi 100 godina po 100 godina, evo, dođe smo ovde dokle smo došli. E, sad trenutno nam je okupirano. Vidite, to će raspravljati oni koji su mnogo snažniji od mene i pozvaniji, i stručniji, i obrazovaniji u ovom delu što se tiče međunarodnog javnog prava, ali Kosmet je trenutno pod okupacijom. I pošto je pod okupacijom, ja mislim da bismo mi trebali i da to ozvaničimo i da kažemo da je pod okupacijom. Slažem se. Da se zna da je pod okupacijom. Istina, pa dok okupacija traje, vidjet ćemo šta ćemo posle. Ali onda su i posebna pravila kada vam je teritorija pod okupacijom. To je jedno. Drugo, ja smatram definitivno, ako hoćemo da ostavimo pokolenjima da ne imaju problem sa Šiptarima, da se sa Šiptarima moramo jednom za sva vremenska vremena razgraničiti. Jel možemo? Možemo. Ali ne mi. Kao što nam velike sile otimaju Kosmet, velike sile moraju i da sednu za pregovarački sto da reše Kosmet. Kosmet se ne rešava preko noći i Kosmet se ne rešava za jednog političkog mandata, ni za dva. Kosmet je stariji od svakog našeg pojedinca i od svačijeg mandata. Kosmet je naša osnova, koren odakle smo nikli. Kosmet je naš identitet. Zato ga mi ne smemo ni dati. Jer mi na taj način ubijamo naš identitet, ostajemo bez svoga korena i prekidamo vertikalu koja nema oslonac. Narod bez vertikale i oslonca nije narod koji može da temelji svoje vrednosti. Nego je narod sa kojim se manipuliše. E, vidite, što se tiče Šiptara, to je jedan narod koji je svojim delima pokazao da je prilično sirov, agresivan, beskrupulozan, oskudno obrazovan, sastavljen iz nekih fragmenata, nekoliko plemena. Kada ih je Austro-Ugarska pravila s početka prošlog veka, i negde 912. prvi put u istoriji im napravila državu Albaniju, zato oni i slave to, pa oni sad imali nedavno 100 godina svoje državnosti u Albaniji. Pa kada su uložili ogromna sredstva da Albaniju podignu, tada nije bilo ni 2% obrazovanih u Albaniji, znate? A dali su ogromna sredstva. Vi imate jednu božanstvenu knjigu od Teodore Toleve, istoričarke, rano preminule, nažalost, 40. nekoj godini. Stvaranje albanske nacije. Ona je ušla u arhiv Bečki, tražila je podatke o stvaranju makedonske nacije i tako je došla do ove stvaranja albanske nacije i to je objavila, to je božanstveno. Ja svakome preporučujem da je obavezno pročitati. Jeste. Goran Igić je preveo tu knjigu. Da. Briljantna je knjiga, to bi svi trebali da pročitaju. E sad pazite nešto. Sa Šiptarima takvim kakvi jesu, mi se moramo razgraničiti. Ali ne razgraničiti na taj način da mi sa njima delimo naše i da im poklanjamo naše. To nije razgraničenje. To je prihvatanje okupacije na jednom delu naše teritorije. Mi se sa Šiptarima moramo razgraničiti, ne sa onim delom koji se izlio na našu teritoriju iz države Albanije i pustio svoj narod da okupira teritoriju tuđe države, a to je Srbija. Nego se moramo razgraničiti sa tiranom. Moj stav je da je naša osnovna greška što mi čitavo vreme raspravljamo sa našom Prištinom umjesto da raspravljamo sa našim okupatorom tiranom. Razumete? Ovdje treba da sednu za sto Beograd i Tirana. Izvinite, Tirana nas je okupirala. Izlili su Albanci iz Tirane na naš prostor. Hoće da nam otmu deo da ga pripoje svojoj državi. Šta mi ima da razgovaramo sa onim što je naš prostor, molim vas. Mi sa njima treba da razgovaramo i to tako što problem treba da se vrati u Ujedinjene nacije, da se vrati za sto velikih sila, iza stolom velikih sila treba da budu svi
i oni koji hoće da rade to što rade, a što je neprijateljski čin prema srpskom narodu, i oni koji nas štite. To znači i Amerika, i Velika Britanija, i Kina, i Rusija, razumete, i Nemačka, i svi da sednu za veliki sto, razumete, i da, za sto velikih sila i da se o tome raspravi. Mi definitivno nećemo nikada imati mira na prostoru Balkana ako se Srbi i Šiptari ne razgraniče. Ako se Tirana i Beograd ne razgraniče. A to razgraničenje može da bude samo tako što će biti na osnovi principa reciprociteta. Princip reciprociteta u međunarodnom javnom pravu jeste ono što vi date svoje da za taj deo toliko dobijete od tuđega. Prema tome, pošto je šiptarska država jedina međunarodno priznata i jedina za sada država Šiptara Albanija, priznata u Ujedinjenim nacijama sa teritorijom koju ima, Srbija je država koja je priznata u Ujedinjenim nacijama sa svojim teritorijima, to je, ne zaboravite sve, čitavi Kosovo i Metohija, zato oni od nas i traže da mi njih priznamo u Ujedinjenim nacijama, zato što smo mi ušli sa tom teritorijom tamo, pa oni nemaju s čim da uđu ako neće da uzmu, ako se mi ne odreknemo dela Kosova i Metohije. Znači ovako, da ono što mi Šiptarima damo na kosmetu, molim vas, da za toliki deo Šiptari nama od svoje države daju Srbima, i to je taj severozapadni deo Albanije, koji izlazi dole na more. Ja sam, molim vas, ako imate mogućnosti, da, prikažite moju mapu. Prikazat ću. Gledalci mogu da uđu i na moj sajt i da tamo pročitaju kojim redom to ide, a mogu kada kliknu na mapu da je celu rašire i da vide tačno kuda ide granica. Znači, da za taj deo koji bi na kosmetu dobili Šiptari, a to je jedan deo Ošar planine pa ovamo dole, pa preko Bonstila i Prištinu, celu Prištinu bi im dala, s tim što bi svaka svetinja koja je srpska, ostala u Srbiji. A to je i Mušotište, i Gazimestan, i Pećka Patrijašija, i Gračanica, i čitavi ovaj deo, ovamo zapadno-severni deo, sve se tamo fino vidi kuda. A za taj jedan pojas, znate, koji su Šiptari dobili od naše svete zemlje, znate, granica bi mi bila trčno na periferiji Albanije, tako da bi Kosovo polje i Grčanica ostala u Srbiji, jer ne možemo mi bez takvih svetinja, to je naš identitet, ne možemo mi otkinuti noge, razumete, pa hodati posle toga. A za taj jedan deo, taj zapadni deo Albanije, koji je sada albanski, i Skadarsko jezero, i Skadar, i dole izlazak na more, da se u tom delu Srbija spusti na more, a Šiptari uđu u sever. I onda, kada se izvrši takva raspodela teritorija, zašto je bitna takva raspodela teritorija? Zato što vi ne možete jednome narodu oduzeti sve i onda smatrati da jedni drugima treba da pružimo ruku i da nastane mir. Jer na taj način se sa jednom takvom nepravdom u podsvesti celoga naroda gomila bes koji kad tad eksplodira. Znači, onaj koji hoće da to tako ostavi, on želi da taj bes eksplodira, da opet se zapali rat na Balkanu. Znači, tako se moramo razgraničiti da bi Srbi imali osjećaj da su dobili, a ne da su izgubili. Razumete? Ili da su, to je jedini način da smo podjednako i dobili i izgubili. I mi i Šiptari. Da mi dobijemo taj deo za onaj deo koji oni uzimaju. Znate, njihov deo da dobijemo. To je to. I kada bi se takvo razgraničenje uradilo, onda između Šiptara i Srba mora da bude debela granica. Znate? I to takva granica da sve ono Srba što je ostalo na prostoru tako dobijene Šiptarske države ili Velike Albanije u tom delu, sve Srba što je tamo ostalo, da se izvrši humano preselenje na ovaj deo koji je pripao Srbiji, i svaki Šiptar iz države Srbije koji je ostao s ove druge strane, da se preseli humano na onaj prostor koji je pripao Šiptarima. Mi tek tada možemo jedni drugima da pružimo ruku, da kažemo da smo prijateljski, da možemo da trgujemo između sebe, da jedni druge lečimo, da jedni kod drugih idemo i da bude mir na prostoru Balkana. Ja ne znam na koji način bi to trebalo da bude rešenje ako bismo mi bilo na koji drugi način se razgraničili. Ako se ja razgraničim sa Šiptarima na kosmetu pa im dam deo moje teritorije, to znači da sam se odrekla dela teritorija, ne razgraničila se sa njima. Ako mi Šiptari ostanu kroz čitavu Srbiju do Subotice,
Pa će posle toga, evo sad traže Prešao, Bujanovac, Medveđu. Evo Kadri Veselji je rekao da je čitava, da je čitavi Niš njihovi, da su tamo bili, razumete? Znate zašto? Zato što je nekad bio Srbin, pa je... Ne, pa to me ne interesuje. Nego govorim... To je neka druga varijanta, ne idem u pojedinačne slučajeve, razumete? Znači, šta to znači? Da sad ćemo da rešimo to razgraničenje sad za ovoga mandata i ove političke strukture ili ovih godina, a da ćemo za 50 godina da mi ponovo narastu, pa da ponovo orgijaju, da traže rat, da traže pokolj, da traže nestabilnost, da traže granicu, da traže prava. Znate, ako hoćemo da jednom imamo mir definitivno na prostoru Balkana, Šiptari su narod koji su pokazali u istoriju da ne umeju zajedno da žive sa drugim narodima. To što nama sada rade, mi smo im najveći problem i hoće se zaokruže. Isti slučaj sa Šiptarima ima i Makedonija i imaće Crna Gora. Evo im je Milo sada dao, zato što su mu poklonili glasove da se odvoji od Srbije. Pa im je dao opštinu Tuzi. To je prva administrativna jedinica. To je nukleus koji zadire skoro u blizu centra Podgorice. Dao im je Tuzi, razumete, opštinu Tuzi. Oni su to tako proslavili. Tamo im je ovaj, ne mogu sad setim kako se zove, Kastrioti ili tako se nekako zove, predsjednik im je te opštine. On je bio poslanik Šiptarske stranke u Crnogorskom parlamentu Crne Gore. Znate šta je radio? Pred kamerom je cepao rečnik koji je Crna Gora izdala jer mu se nije svidjelo. Zato što tamo neko ime, možda Šiptar ili ne znam šta je pisalo, pa mu se nije svidjelo kako je to tumačeno zvanično. Znate šta je još rekao? On je rekao, hoću da mašete albanskim zastavama na svakom skupu. Svaki put kada budete kažnjeni, ja ću platiti iz svog džepa. E, on im je predsjednik opštine Tuzi. Znate, istorija se, vi ste istoričar, osnovna greška je posmatrati istoriju sa aspekta ljudskog veka. Istorija se posmatra sa aspekta večnosti. Ovo što je sada za nas večnost, to je za istoriju trenutak. E, ovaj trenutak sada, koji je Milo napravio davanjem opštine Tuzi u Crnoj Gori, to je početak za ono što će ih čekati. A ovaj trenutak što mi imamo sada sa Šiptarima na Kosmetu i širom Srbije, vi ne možete da nađete, ja sam to pisala u kolumni, ni jednu glavnu ulicu, ni jedan grad u kojoj oni nisu rašireni. Svugde, po čitavoj Srbiji. A znate, 80. godine negde, tada sam ja bila mlad novinar i počinjala i u listu Dnevnik u Novom Sadu, to su bile dnevne novine, tada su uhapsili jednog Šiptara koji je imao svoju neku poslastičanicu, burekđinicu, ne znam šta je imao u Novom Sadu i ne znam, našli su mu, ne znam nija šta tamo, nekakve podatke, da je on 30% svakog meseca, 30% čistog prihoda davao za neku oslobodilačku vojsku Kosova. Ono što je zaradio. I mi smo to čuli tada u Dnevniku, ja onako mlad novinar, mada boga mi i ovi stariji komunistički orijentisani su bili, pa su tako gledali. I onda su oni rekli kako ovaj daje za neku oslobodilačku vojsku Kosova Šiptar. I kako je to pravilo njihovo, to je njihova, kako oni kažu, dali su besu i to svi rade. Znači svi rade. Od čistog prihoda 30% za oslobodilačku vojsku Kosova. Mi smo tada umirali od smeha. Smejali smo se i govorili, zamislite, kao ono, da izvinete, kao sprdnja, možete misliti, oslobodilačka vojska u Kosovo, laže policija, koja je to priča. Evo, pogledajte dokle smo došli. A šta je za istoriju tih 40 godina? Ništa. E, to je moj stav što se tiče Kosova i Metohije i treba ići prema u tom pravcu. Tražiti velike sile, tražiti razgraničenje sa Šiptarima, po principu reciprociteta, razumete, i na taj način humanog preselenja. Jer Šiptari ne umeju da žive sa drugim narodima. A kako je vaš stav prema Hrvatima, odnosno muslimanima, oni sebe zovu Bošnjacima, su se Srbi razgraničili sa Hrvatima ili to još dalje otvoreno pitanje? I da li mogu da se Srbi uopšte razgraniči, na primjer, sa Bošnjacima? Ili muslimanima? Ja govorim u stvari Srbima, muslimanima, ne mogu da ih... Bošnjaci, to mi je vešno. Bošnjaci su poseban slučaj. Bošnjaci su poseban slučaj. I vi morate da znate, ako uzmete, imamo tu dosta ovih naših islamologa, Darko Tanasković je vrstan, onda Miroljub Jeftić je odličan, sjajni su. Znate, rimokatoličanstvo je jedna posebna pojava. I vi imate, na primjer, u Bosni da su
svi oni koji su prešli iz pravoslavlja u islam pod okupacijom Turaka i svi oni koji su pod okupacijom Turaka iz rimokatoličanstva prešli u islam, strašna je razlika između te dve opcije. Muslimana koji su iz rimokatoličanstva prešli u islam i muslimana koji su da. Iz pravoslavaca prešli u islam. U kom razli? To mi dakle, još niko nije rekao jeste. Za to. To je jedna, pročitajte njih, oni su sjajni, briljantni su jedan i drugi. Znate, posebna je struktura ličnosti. Za vrijeme i Prvog i Drugog svjetskog rata, svi oni koji su nekada bili katolici pa muslimani, bili su žestoki i uvek su se negde svrstavali na stranu neprijatelja srpskih. A svi oni koji su iz pravoslavaca prešli u islam, veliki deo je pod okupacijama raznim ovde od Prvog i Drugog svjetskog rata prišao na stranu Srba. Tako da, to je duga tema, posebna je priča i to bi trebalo znalački bi trebalo o tome raspravljati. Što se tiče Srba i muslimana, to je mnogo bliskija neka opcija i tragedija je, čujte, to je naš narod dojuče bio koji je negde pod teškim mukama. Po teškim mukama su mnogi morali da prihvate islam, a neki, boga mi, pod blagodetima para, razumete, toga uvek imate u svakome narodu. A što se tiče Hrvata i Srba, moje mišljenje da tu nikada ne može biti pomirenje. Ono može biti trenutno, ako se nađe neki zajednički neprijatelj, ali dugotrajno nikada. Znate kada tu može biti pomirenje? Onda kada bi se hrišćanstvo raspolućeno pomirilo. A raspolućeno hrišćanstvo, meni je žao što je tako. Onoliko koliko ja mogu sada da razmišljam i da doprem u neku budućnost, nije to nešto, čujte, ali tu ne postoji nikakva opcija da to raspolućeno hrišćanstvo ponovo se stvori, izbriše se jaz, jer ono je i raspolućeno zbog toga da bi se hrišćanstvo u nukleus ubilo. Zato je i stvoreno zapadno hrišćanstvo u odnosu na pravoslavlje. Kao što nekada danas imate jednu moćnu partiju, pa je da se žargonski izrazi puknu po vertikali, odvoje u dva krila i suprostave ih među sobom, da bi se među sobom kao žuti i crni mravi pojeli i nestali. I za kraj, teo bi da završim ajde nekom pozitivnom. I dugo smo pričali. I dugo smo pričali. Bio je skoro, po meni, jako dobar, lep skup. Tu smo se zajedno i videli pre par nedelja. To je, skupili su se svi oni koji potiču iz Crne Gore na ovaj način. I na tom skupu se napravljeno udruženje Srba koji potiču iz Crne Gore. Srba poreklom iz Crne Gore. Crne Gore. I tada sam prvi čuo nešto što me jako obradovalo, što se zaboravlja u javnom životu da se priča, da je neko javno rekao da mu je cilj ujedinjenje svih srpskih zemalja, odnosno svih Srba koji žive ma gde i ovo. Koliko je bitno da mi u 21. veku da se vratimo sebi i da, ajde kažemo otvoreno, da želimo da svi Srbi zajedno žive u jednoj državi. Ja sam član tog inicijativnog odbora. Ja sam Srpkinja iz Crne Gore, poreklom. Željko Čurović, naš poznati guslar, je na čelu tog pokreta. Imamo mi i tu savjetodavno telo, i Milo Lompar, i Matija Bećković i ostali. Pod blagoslovom mitropolita Amfilohija je ta organizacija osnovana. Ono kako ja sada mislim, i ako to bude tako kako sam je zamislila, ja ću se žestoko u njoj boriti. A ja smatram da mi koji smo Srbi poreklom iz Crne Gore i živimo ovde u Srbiji, da bismo trebali negde da to ubijano srpstvo podignemo, okupimo, da to bude nekakav centar gde će se onda svi Srbi i ostali, bez obzira na te veštački isečene granice preko našeg bića, gde nam je nametnuto da se mi delimo veštačka. I da ne gledamo da smo Srbi, nego kažemo Srbin pa preko Drine pa mi više nije Srbin, pa Srbin pa iz Crne Gore pa mi više nije Srbin, pa Srbin pa iz ne znamo Hrvatske pa mi nije Srbin. Ne, gospodo, meni je Srbin moj Srbin gde god da živi.
Znate, meni ta njihova administrativna granica koja se kroz istoriju menja ništa ne znači. Znate, pri tome ovde sad treba da mi bude bliži neki Šiptar koji tu živi nego Srbin zato što je u drugoj državi. Pa mislim, ne razumem. Znate, nemam ništa protiv Šiptara, da ne mislite, ja inače sam osoba koja to mi lepe mi etikete, mrzim one, ne pada mi na pamet da trošim ni sekunde svoje energije da bilo koga mrzim. Nisam jednostavno taj čovjek, pogrešno ste me gospodo protumačili, vi koji to tako smatrate. Ja mislim da trošim energiju na ono što je zdravo, na ljubav, na okupljanje, na ljubav prema svome narodu na prvo mesto, a drugi će se boriti za svoj narod, za što bi ja, pa imaju oni dosta svojih koji su moćni da se izbore. Eto, to je ta suština okupljanja Srba, jer u Crnoj Gori je jedan strašan pogrom, koji je sličan onome pogromu posle 45. godine, kada su od Srba u Crnoj Gori napravili novi narod po geografskoj odrednici, a to su Crnogorci. I sada zapravo mi prisustujemo istorijski jednom trenutku onom koji sada ne možemo da sagledamo kako je izgledao, a odvijao se pre nekoliko stotina godina kada su od Srba iz današnje Hrvatske pravili katolike i Hrvate. Eto, mi sad na licu mesta tačno vidimo kako je to počinjalo. To je ista matrica. Od istih počinje. Po istom scenariju, tada napisano, i sad se sprovodi na svim prostorima. Tako da, eto, možemo to da gledamo kao nekakav film. Pa da tačno da imamo šta se dešalo pre nekoliko stotina godina na onom prostoru. Eto, se sada dešava u Crnoj Gori. Dobro, nadam se da smo preokrenuli točak istorije. Mislim da je... Nismo, ali možemo da se trudimo da polako počnemo, ali pazite, taj točak istorije ima svoju inerciju, teško se zaustavlja. On se može samo zaustaviti osvešćivanjem naroda. A osvestiti narod je dugotrajan i mučan i proces koji mora biti vrhunski profesionalan. A to znači, onoliko koliko naš zapadni okupator vrši udar na naš mozak svojom propagandom u pravcu kako bi odgovarao njihovom interesu, tako bismo mi morali da ono što je elita u našem društvu se saberemo da ne dozvolimo da sačuvamo mozak našemu narodu i da mu kažemo ko je, šta je i na koji način može da obstane. To ste lepo rekli, da se saberemo i da odustanemo od toga da jedan čovjek, bilo kod bio, misli da može da reši ovaj problem. Ja mislim samo sabornost. Rešavanje svih nacionalnih problema mogu da se samo reši. Naših svih problema samo sabornosti. Svako ima svoje mesto i svako ima svoje kvalitete. Da. Ja bih vas molila, ako možete da prikažete tu mapu, jako mi je važno da reklamiram za podelu sa Šiptarima. Biće, čak i u naslovu. Molim vas, zato što mislim da je to rešenje, ja iskreno mislim da je to rešenje. I da je dobro i za Šiptare i za nas. Jer ovako ćemo se ubijati s vremena na vreme i uvek će biti problem i mržnje i haos. Inače ste mi dali... Ta mapa će biti u naslovu, verujte mi, i naslov, tako da, a i u tome smo i pričali. Da, hvala. Hvala vam još jedan put, Milijana. Hvala što ste pozvali. Da će Bog biti još u emisiji. Ja bih volio te debatne emisije, sticam okolnosti nismo imali kako je trebalo, ali da će Bog da će biti debatnih emisija. Drago mi je što ste bili. Ja, inače, delili smo različite mišljenje o Slobodanu Miloševiću, ali sam uvek voleo da vas pratim i uvek sam poštovao vašu hrabrost i vašu doslednost i jasnost. Ja volim kad su ljudi konkretni u smislu da su da ne foliraju. Da ono što misle, da iza toga stoju sa svojim životnim delom, a vi ste stvarno stali i bili ste mi uvek primjer nekog kad je pitanje hrabrost u novinarstvu. Da treba biti hrabar i to sam jako cenio i za vreme rata sam zato jako stalno pratio i bilo mi je jako stalo da vidim šta ćete vi kazati, o čemu će izvešavati. Ne, mladi novinar bi rekao da pogledaju vaše reportaže sa rata i kako ste se vi nosili sa tim problemom, jer dosta današnjih novinara nemaju hrabrosti. To je, mislim, najveći problem. Možete imati različite ubeđenja, po meni novinari i trebaju da imaju različite stavove, ali trebaju imati hrabrost. Nikako da završimo razgovor. Na mom sajtu sam taj moj stav prema novinarima i novinarstvu danas i kod nas i u svetu. Sada kad sam bila 18. u decembru pozvana na jedan međunarodni skup novinara u Bugarskoj, koje je organizovalo državno bugarsko udruženje novinara, a bili su prisutni novinar od Velike Britanije, pa čujte, nemačka varijanta čitaj prostor, bila sam na tom skupu. I jedan moj referat koji nije duži od stranice, jedne strane i po, pa ako vas interesuje moj stav o novinarstvu,
Da. I kako je nestalo, možete ga pročitati. Da. Hvala, još jedan. Dragi gledaoci, ovo je bila emisija intervju produkcije Medijske kuće Centra. S nama je bila Milijana Baletić. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović. Do godine u Prizrenu. Pozdrav.